Hej, evo malo doze internet matriksa. Kada im se ponudila plava ili crvena pilula, za koju biste se vi odlučili? Plava, probudite se, sve je kako jeste, ništa novo, kuća posao. Crvena, uzmeš i ideš na jedan put koji ne znaš gde će da te odvede. Sada, malo je, što se kaže, izazovna, malo je žvakasta, mala je teška da se proguta. Ali evo, i u Americi mi imamo uskoro da biramo između ta dva zla, crvene i plave pilule. Ima taj Trump, sviđa mi se, konačno je pokazao konačno lice i pravo licemerje Amerike. Ako imaš pare, može ti se. Može ti se i da lupaš i da, kako god hoćeš, da se pozicioniraš. Opet s druge strane, ako si kao ovaj čikica, ja njemu blizu godišta, ako imaš dobru, zdravu priču, ljudi će ti dati i stvoriti taj kapital da se ti opet guziš, trpaš na te izbore. Rezime, u pitanju je lova. Ko sedi na lovi, taj verovatno sigurno ima bolje šanse. Sad ne znam da li vi imate neku kintu da podržite tog svog kandidata. Ali pravo pitanje je da li mi imamo kandidata. Pa da. Danas kada je svako kandidat, kada bi svako da se ogrebe za posao koje ne nosi nikakvu konsekvencu svog rada. Osim ako nemaš ili taj nema neki dosije u fioci. Ali i za to, kao što vidimo, dogovaraju se. Jer kod nas ne treba lova da budeš kandidat. Prvo, nećeš ni pobediti. Zna se ko ima pare i ko manipuliše svim i svačim. Hvala Bogu, svako ima svoj dosije. I ja sam se već, a evo ponovo ću se deklarisati, da bi menjao svo svoje učenje i časove istorije za časove nekog instrumenta. Makar bilo ono ukulele ili šta god, samo da sviram, samo da se ne podsjećam te istorije. Jer onda čini se da svi lupamo kao, a vi koji znate taj termin, maksim po diviziji. Tako lupamo. I sad, mi koji smo imali šansu da vidimo kako smo rasli komunizam, kako smo rasli ka kapitalizmu kroz socijalizam, i te knjige, istorije i zapisi, i ta perspektiva, kako su bile sukobljene, oprečne jedna prema drugim. I to je ta perspektiva koja uvek zna da da drugačije obrazloženje, a šta se to kao dešava oko nas, ko prevladava u javnom mnjenju. Marksisti ili kapitalisti i međusocijalisti. I tako naučenje dobijamo i tako je nekako javno mnjenje stalno navođeno. I sad, kada se proziva ovaj Bernie Sanders da je socijalista, to je sad ružno ime, komuniste smo davno, ono što se kaže u fioku, nekako si uvek kljukan. I nekako ne možeš nikako da biraš i kapiraš svojim rezonom po svome. Ti si konstantno ispran sa nekom varikinom i to ostaje u tebi kao fakat. I bez obzira što su to u suštini laži i uvrede svakoj inteligenciji, pa čak i tvoje inteligencije. I sada kad ja to pričam iz moje perspektive, a vidim ih u svim sistemima, istina postaje tako relativan pojam. Skoro na nivou onih, kako da kažem, fudbalskih navijača koji različito vide faul na terenu, bez obzira što je tu sudija šatro da presudi. I to ispiranje mozga je opšte poznata stvar. Egzistira svuda.
mnogi ljudi uzimaju stvari ono, zdravo za gotovo. Kao oni pilići kad otvore kljunove i ovaj trpa i to ti šta ti. Ne muče se puno šta se to jede, kaka se to vodi debata i, ili šta je to što je napisano bilo u medijima ili vestima. Znači, većina to olako prihvata. Kada se to radilo u drevnoj Grčkoj, kad nije bilo medija ili u Rimu, bilo je tu debata istorijskih pravih, onako istinskih misli. Nekad se kreirala ta duboka misao i ti drevni mudraci verovatno su se bavili problemom, valjda nisu imali nikakav reality da gledaju sa strane i tako dalje. Imali su par onih dečaka, pošto su svi manje više bili pedofili i tako dalje. To je bila demokratija, jel? Ali to je sada temelj, osnova i čak i zakon filozofskog, mudračkog tog načina sagledavanja svih tih tvorena koje mi danas kao imamo. Kažete vi meni za jednog mudraca danas, koji ga mi znamo, da ne uzimam u obzir neke, šta ja znam, patrijaha Pavla ili... Ali danas, u obzir pesimistu, recimo nekog onog politikologa Milana Milenkovića. Čovjek je filozof, politikolog. Takih nema baš puno. Ne baš nešto da se i kaže tu pametno. Ali svi ti današnji, nazovi ih, filozofi su zadovoljni papeti na koncima koji vise. Demokratija, republika... Sve su to tako teške reči, a olako danas prihvaćene. I sad kad govorimo o tom ispiranju, toliko smo isprani da bi trebali da se vratimo tim istorijskim drevnim mudracima. Ali kakve šanse imamo pored Kristijana koji je najgledaniji danas Apolon? Možda nije fair, zato što ja to pričam iz Amerike, ali ja pokušavam da podelim svoje mišljenje, ne bi li se stvorila neka debata, kao u starom, da kažeš, tom grčkom i rimskom forumu, gde se to na neki način pokušavalo da dođe do tog uzroka, korena. I sad, da, kad sam rekao Amerika, jeste, ona je daleko od svog pedestala, da ima pravo ikome da ispira svima širom sveta, pošto su toliko demokratije proširili, doneli, toliko mira doneli u svetu. Fakat je da je imperija, sila, s mojom nekom divnom željom i nadom da je još uvek popravljiva. I da narod smogne snage da je promeni na neki bolji kurs, jer ovaj kurs... Nije dobar kurs. Ne bar za naslednike svih naših podmladaka. I forma državnosti koju ja mrzim je odvratna. Ma koja god zemlja da je u pitanju. Ima država koje imaju kintu, koje imaju resurse, imaju radnu snagu, imaju radnu snagu za izrabljivanje. Ali nema zemlje po kojoj bi mi mogli da se poistovetimo u nekom normalnom smislu. I sad, kažem, ispiranje se nastavlja po toj istoj matrici, bilo da je to ovde ili tamo, ovo ili onoj, ti ljudi koji vode zemlje, pitanje je da li oni uopšte kontrolišu tu vođenje to zemlje. Jer taj termin oligarhije, taj novi termin, to je jedini pravi termin koji mora da se prikaže onako kako jesu. Ko ima lovu, taj kontrolišu. I sad ajde, kažemo, ako je narod odbranio Telekom, da li će moći da odbrani i druge nametnute gluposti koje država vodi u interesu oligarha, interesnih grupa, lobista i tako dalje. Da li su oni domaći, strani, to je irelevantno. Da li su oni dobro namerni za interes države? Ili smo mi samo u toj zamci i volimo da participiramo, da pomažemo celoj toj situaciji. I onda će neko opet izmisli neki novi Google, neki novi gigant, neki novi... Sve to cool, taj progres. Ali te stranke postaju onda te, da kažeš, oligarsi koji kontrolišu planetu i lično tvoj život.
A ja govorim o populusu, o narodu, da li on ima kontrolu u demokratskom svetu, da li ovaj otvoreni internet ima tu svoju slobodu i da li ima snagu da promeni državnost. Jer ako želimo sistem i ako ga imamo, zar ne bi trebalo da ga popravimo? Što bi rekli, opravimo. I kako vratiti snagu narodu? Kako vratiti pravo glas, želje i volje ljudi, normalno u interesu tih istih? I u interesu tih oligarha i u njihovom je interesu. Jer ako pukne prangija, dobit će oni po dupetu. Ali tražimo sve to nešto neutralno, nešto što je krajnje fair. I sad, ako se igramo tog glasanja, pa treba dati tu snagu glasačima. Jer razlog zašto ljudi ne glasaju jeste zato što znaju da taj glas niti je bitan i ništa ne menja. Ako bi ljudi znali da svojom participacijom dobijaju nešto za što su glasali, pa zar ne mislite da bi bilo više glasača? To je isto kao kad u restoranu ti naručiš nešto, glasaš, ja hoću da jedem to jelo, i on kaže, nema nikakvih problema i uvoliti drugo jelo. Pa kakav ja onda imam, razumeš, kad ti kaže nema, danas je samo pasulj ili ovo. Nemam glas. Moj pesizam i cinizam malo me hrani u svemu, kako da kažem, ovome što radim. Ali ta demokratija koju ja ne prihvatam u tom terminu, koja postoji na internetu i ta tehnološka mogućnost da možemo nešto, ajde, bar da se dopisujemo, da širimo ovaj glas, da kreiramo, možda pokrene to buđenje među mladim, što je najvažnije, i da srastu svoj život u bolju budućnost radi njih. Ali njihovom delovanju u toj, nazovi, demokratskoj formi. I vraćamo se uvijek u tu klopku sa idejama koje su ili neizvodljive, ili nepokretljive. A opet, drago mi je da se sve ovo dešava sa omladinom u formi kada odlaze iz zemlje. Jer time dokazuju i pokazuju. To je demonstracija da je nešto debelo trulo u državi. A niti je Danska, niti je, a naša je, što jeste, jeste i tekako. I sad, moram da priznam mudre odluke u načelu grupe. Ajde, kažemo, recimo, istorijski ono, kada su Amerikanci skinuli Engleze, što se tiče ovog kontinenta. Kao zvuči okej. Da li je bio dobar izbor da se sukobimo sa Nemcima, da bi opet proizvod, nus proizvod svega toga bile partizani, na koje sada mi kao kukamo. Ali ono što želim da kažem, uvek se mora imati muda za neke, možda i ne baš racionalne odluke. Jer danas svi tipkamo u mestu sa koje kakvim strankama kojim niti želimo da damo glas ili za koje smatramo da nemaju ništa, ama baš ništa u zamenu naše glasa da nam ponude. Gde sam ja tu? Šta ja imam od toga? I sad, u ovo doba Kickstarter kampanja, da ne bi bilo dobro da mi malo kickstartujemo tu našu omladinu, da nju kickstartujemo. Da im damo šansu da stvaraju svoju budućnost. Jer naša budućnost je naša sadašnja sadašnjost, koju smo prepustili, jel tako, što smo naučili, dali drugima, da nam je kroje i dobili smo ono što smo dobili. Pa sad vas pitam, kako vam stoji to odelo ili je malo demode? Nekada su zvoncarice dobro izučale i visoke manžetne sa tri dugmeta ovde. Ali dajmo našoj deci, našem budućem ponosu, internet i neka promene ovaj svet kojim smo mi na neki način uvalili. Samo internet čini se danas da može nešto promeni. Neku promenu. Neku muku na bolje. I deluje kao da je pravo vreme. Ne znam šta je uradio u Egiptu, ne znam šta je uradio koje kakim prolećima, ali niko nije sretan sa onim što mi imamo. Bilo da si ovo ili ono.
I ja uvek kažem, šta fali ako ljudi koji nisu političari se kandiduju? Amateri u državnosti. A da imaju šta? Zdravu logiku. Da li je to nešto što je moguće u slobodnom šatro svetu? Taj kongres u Americi je na najnižoj lestvici poverenja ljudi. Šta da vam kažem, toliko o toj politici. Sve što mislimo da političari danas mogu da urade, dokazali su da nisu uradili šta? Ništa. I ti političari su specijalna ljudska vrsta. Ima ta neka žena koja je radila neku studiju, koja je shvatila da su političari u stvari vrsta. Ljudska vrsta i da su svi isti. Bez obzira na kulturu, rasu, religiju, sve ista sorta. I sad, osim ako ne dovedemo neke inovatore, kreativce, ljude, koji su se pokazali u privatnom sektoru, da mogu da znaju, normalno da nisu lopovi biznis ljudi, imati te neprofesionalne ljude da vam vode državu, i onda dobijete političar i taj dizajn ne donosi stvarno nikakav benefit. I danas imamo sliku koja stoji, a to je svi su lopovi, mrzim ih, zašto bi glaso za bilo koga od njih? I kažu, ima taj neki komičar u Americi, je rekao, kaže, razlika između Rusije i Amerike je u tome što Amerika ima za predsednički izbor jednu ekstra osobu. A u Rusiji imaju samo jednu. E tu mi svi kolabiramo jer nemamo taj pravi izbor. Ako se proces svede da biraš između dva zla, šta smo onda uradili? A? E tu se gubi ta cela ideja, pa zašto bi ja pa glasao? Kad smo doživjeli da nemamo više birače, prostog razloga što su izgoreli ko šibica u lažnim obećanjima svojih političara, pa moramo nešto da izmislimo novo. Kad vidite te govore političara pre izbora što obećavaju i posle šta bi sa tim obećanjima, onda je očigledno da ste prevareni, jer svi znamo da mi glasamo na konto samo obećanja, a ne na konto ispunjenja. Zato ja kažem, zato je krajnje vreme da postoji neka konsekvenca po pitanju izbora. I zašto ih nema? Zašto nema mudanje koje će kazati dajem svoju glavu za ovo što vam govorim i što vam obećavam? Ako mi izoberete, ovo je što ćete da dobijete. Glavu na tacni ili za ove programe za koje ja tvrdim, ja to mogu da ispoštujem. Pokažite mi jednog takvog. Trebalo bi da ih ima, ali ono što znam sigurno, on nije političar. Sad, kad bi mogli da ih tužimo, što lažu ili da nemaju nikakav, ili, znaš, da im se oduzme neko pravo ako propadnu. Jebaš ti to obećanje kad ti kaže, pa šta, nećeš više da mi zabereš. Ako sam slabo, odradio svoj posao. Čuj, molim te. I onda ti iz tog izinata biraš to manje zlo koje ti isto tako ništa u tvom životu ne čini. Sad glasali smo iz straha da ta druga osoba ne dođe na vlast. I to ti je moj ti glasanje, to ti je naša muka. Ovde republikanci ili demokrate, pitanje je za koje manje zlo si ti. Kod nas biraš pro-rusku, pro-evropsku, pro-američku, a oni su svi šatro kao pro-srpski. A svi su na nivou kućnog saveta. Koliko imaš komšija na svojoj strani. I mi nismo pametni dovoljno, nismo dovoljno informisani, nismo dovoljno angažovani, edukovani.
tu je moja participacija sa mojim mislima. I ja stajem iza njih. Vi stanite iza vaših. Sad kad bi ujedinili sve te vijuge zdravog razuma, kad bi ih ispeglali, nešto što je nametno sa strane radi koristi stranog interesa u našem životu, pa složili bi se da je važno šta je naš interes. Da je tu intelektualna međa, moralna međa, pravo na zakone prirode, a ne zakone interesa. Mene bar to interesuje, da vidim da li će ljudi da malo potegnu ili su se kompletno zamađijali da je to tako i da mora da bude. Jer je kao, pa uvijek je to tako bilo, čemu pričaš? To je neka naša ljudska sramota. I mi smo to seme državnosti. Biće da je snosimo. I deo odgovornosti za tu državu, ma gde da smo? Jer ako tako nije naše seme, ono će biti zatrovano pesticidima i političkim korovom. Ako do sada to već nismo shvatili, videli, znači da mora to jedno dobro krčmenje, dobra brazda da se zalaufa, u cele planeti, cele, mislim, šta ja znam, stvarno smo je zapustili. Jer kako mislite, ili kako mislite da sejete to novo pokolenje i da žanjete, ili oni to isto tako da rade? I mi smo ti koji državaju sistem, i mi smo ti koji treba da pokreću taj sistem, a na kraju deluje da smo samo bambusi doveka u ovoj bašti. Malo vode, rastemo, nikakav plod. Samo kora. Jer moj stav je, ako već glasamo za državnost, onda moramo budemo i odgovorni, kao i ta država. Glasanje je vredno pravo. Razumem da je teško glasati za loše opcije, i onda važno je da se postave neke normalne, dobre opcije za koje bi glasali. I internet je kec. Internet je kec u rukavu ili džoker, koji može da ispegla stvari, koji može da poveže te stvari. I šta ako postavimo, recimo, za kandidate kao ta Kickstarter kampanja, za one koji nisu upoznati sa tim internet fenomenom? Internet kampanja Kickstarter je dotirala više kreativaca u Americi nego cela Amerika za 5 godina. Ona se svodi, evo, ovako kaže, ja imam par kampanja, ona ovako radi. Ja ću kreativno da uradim ovo ako mi date stimulans da završim moj projekat. Kad ga budem završio, vi ćete biti zadovoljni i dobit ćete od mene ono što sam vam obećao. Znači, pare ne legnu dok se ne odradi sve po dogovoru. Zato nije fair da tako bude nešto i sa našim kandidatima da se odradi. Oni neka kažu šta će da predlože i šta će da urade. I sa tim mi možemo da im podarimo glas. Mislim da bi se to na neki način nešto kreativno rodilo. Kao ideja za boljitak. Kako se film pravi? Evo ga scenariju, ja ću ovo, ja ću ono, vamo tamo, sve slegne zajedno i bam, izađe film. Ako ti, onda ja. Krajnje je vreme da neko sa strane počne da proziva ove koji su već ostvarili svoje zajedničke kombinacije, a konstantno su u talu. Mora da se ruši sistem. Sad, da ne bi bio hapšen, to se zove reforma sistema. Zvuči loše kao. A u stvari je najbolje rešenje za našu situaciju. Moraš da budeš protiv sistema. Zašto? Zato što želiš da popraviš taj sistem, da napraviš novi sistem. Ja nisam ovde da promenim gluposti. Jer sve što hoću jeste da povežem ljude sa sistemom i sa državom. Samo tako možemo da funkcionišemo. Mi imamo taj kratak spoj, kuršuls. Zalepila nam se platinska dugmat, vi koji znate.
mi nismo povezani više sa tom državom. Odsečena je popčana vrpca koja nije trebala da se seče. Ona koja daje krvi, matici i telu koje je proizvedeno. E, to je taj lider za koga ću ja da glasam. To je čovjek vizije, a karijerista. To je čovjek koji može po tom uspostavljanju da ode sa tog mesta. Ali taj preokret sistema je krajnje nužan. I to je ono što bi ja hteo da uradim. Ništa više. Ono što kažem da uradim, ja sam gotov sa tim. Uticaj moje crvene pilule polako je nestao. Do sledećeg izbora, ovo je bio Matrix Svet.